Господи Божий, за свежни мир и спасение душа наши, Господу се помолимо, Господи помилуй. За мир свега света, за непоколебливост святих Божих Црква, единство свих, Господу се помолимо, Господи помилуй. За najsvetljega patrijarha našega Pava, za časno prezidentstvo, prezvođa Gospod, za sam kliri vebinar. Ajmo sada na jednu najboljivu promociju Rambo Amadeusa, da se snijemo Turca, Boga i njegovih. Za svaki grad i kraj i one koji s verom žive u njima, Gospod se Gospodi promiluj. Evo napoj, za bolesnike, plaćenike, sužnji, za njihovo spasenje, Gospod se pomoliju, Gospod je pomiluj. Ja osjećam da živim, ali još tu imam u srcu nečega što još nije izašlo. Možda će to izaći kao pesma, a možda će to izaći kao tužna žalopojka. Pošao sam u školu sa 6 godina. Imam 31 godinu. Od 31 godine, 25 godina se bavim naukom. Bio sam najbolji đak u osnovnoj školi, među prvima u Republici na matematičkom takmičenju. Završio sam matematičku gimnaziju Veljko Vlaković sa najboljim učenicima iz cele Srbije. Bio sam među najboljim matematičarima u Srbiji. Upisao sam Rudarsko-geološki fakultet, položio 15 ispita, dao 2 godine u roku, upisao treću, napustio, pošto sam došao do kraja prirodnih nauka i onda sam prešao na teologiju, studirajući filozofiju, teologiju i umetnost. I književnost posebno. Ja sam puna ljubavi, ja sam čista stvorenje, meditativno stvorenje, puna ljubavi. Međutim, kada mi se neko umeša u viziju, a viziju sam već imao, onda je to teško povratiti se iz toga, ali to je osnovno u čemu čovjek učestvuje da bi se oporavio od umora. Uzrok moje bolesti je razvod sa mojom ženom, to jest što moja žena bez razloga rastavila me od sina. To mi je palo teško jer volao sam svoga sina i teo sam da budem, da živim zajedno sa njim. Zaljubio sam u devojku koja je najljepša na svetu i ne znam šta bih radio bez nje. Ona mi je jedini baklja vodič u mom životu. Što je moj dolazak na psihijatriju ovde u Padinsku Skelu je razlog verovatno što neću da pristanem na ljubav od jednog čoveka koji je ovako imperativ prema meni. Bez moje devojke ja bi se ubio, ne znam šta bi se radio. Ne znam, nije zato što sam bolestan, od bolesti se ubijem, nego zbog toga što ne mogu to da objasnim. Pa ja najviše volim prvo samu sebe, jer imam svoju čvrstinu i svoj stav. U ovom životu ja sam sentimentalan i partnerska ljubav me vodi i zbog toga sam rekao da ću da se ubijem. Što me ne interesuje moja majka kad ja želim dalje? Ali ne u bolesti, nego u zdravlju, sreći i veselju. Barem za mene, majka mi ne mora ništa kupiti. Ali ona mora da zna da ja volim, ali nad me, kad kažem da je volim, nije sve dozvoljeno. Ljubav je zajednica veza. Voleti znači da bez nekoga koga voliš ne možeš da živiš. Znači životno biti vezan za drugoga. Šta s time? Ništa. A nisi verenica? Ne. Kako nisi verenica? Pa sam te verio. Ne znam, ja ništa. Pa pokaži prste. Pa vidi se prste. Pa jesi mi verenica? Pa možda po prste nisam, ali po drugom nisam. Po čemu nisam? Po mom biću, ja sam svoja. Ti si svoja, pa možda da budeš i moja. Ne budi, znaš da ne smemo da vodimo takve razgovore. Smemo, jel želiš da budeš moja žena? Vidjet ćemo. Vidjet ćeš? Moramo prvo da... Jesam ti se dopao kad si me vidjela prvi put? Da, rekla sam ti da ti već ne znam, ali to je bila samo... Kako si me nazvala pa kad si me vidjela prvi put? Mislim, Vladimir ili tako nešto, ili Saša. Miškin. A, knjez Vlad Nikolajević, Miškin, ja sam Nastasa Filipovna Baruška. Lažu ljudi, čuti me čao, lažu ljudi, da je brak. Znam da koje nema. Ja ovaj čas se nema.
meseca, a na površini postoji samo jedan sloj meda. I dok se taj med ne potroši, posle dolazi do maknog braka. Ja sam se oženio 1963. godine sa mojom ženom. Od prvog dana kako je volio, do današnjeg dana je istom intenzitetom voli i ona mene i ja nju. Prolaze dani, prolaze dani, prolaze tuge, u žaru pesme, a tuge plima. Ponekad osjetim, bit čoluje, a još se ne da, još me ima. Ujutra rana, paša me senke minulih dana, kao u vatri, kao u snu. Sve manje leti, sve više pada, mi se svjače ruke. Što me ukudnu, al to neće biti, nažalost mora će se prekinut, takve držačke ruke i na svom svetu, u kosmosu celom, više neće biti nikakve muke. Mi jesmo ludaci, ali smo budale. To je ogromna razlika. To? Ovaj gospodin je nešto najviše što postoji na svetu. To ja tvrdim i garantujem. Da je najpametniji na svetu. Posle 13 godina braka, žena mi je dovela dete na vrata, to je dete moga muža. I prvi put sam doživjela tad jedan šok i pala u depresiju. Moja bolest se zove recidivna depresija koja se s vremena na vreme pojavljuje zbog tih tegoba. A zašto mi je druga kuća nazvala Zarija? Zato što ja bolujem od takve bolesti, od takve strašne bolesti, da mogu samo da se zalečim i da ponovno dođem kući. Dijagnoza mi je bila F20.0, što znači šizofrenija. Ali ja sam neuroz. Za većinu današnjih naučnika ta bolest se smatra neizlečivom, ali ja sam očiti primjer i dokaz da je ta bolest izlečiva. Ja vam dajem pravo da ženi bolestnik ne može da se izleči, može samo da se zaleči. I mora, kad jedan put dođe na kliniku, kad tad mora se doći drugi put. Pura mi je glava košmara. Jer ako nas tretiraju kao ludi, onda ćemo biti još ludi. Ali ako nas tretiraju kao pametni, kao da možemo da se izrečemo, da ćemo nam daju šansu i stan i krov nad glavom, i onda ćemo moći da imamo svoj dom i porodicu i živimo normalno po ceo život, i to je, mislim, ljubav i suština svega što može da postoji. Jer moj mozgom možete vi upravljati? Nija vaši ne mogu. Čak i normalni ljudi su pomalo blesavi, to ne primećuju, ali zbog toga što imaju normalno život i kući i krov na glavu, oni nisu bolesni. Pa bojim se, recimo, kad mi umre otac, ja nemam nikoga ovdje više. Ja se ničega ne plašim u životu. Poštujem gospodina Boga, našeg oca. I onda stalno oca zovem, ajmo da pijemo kavu, ajmo da ustajemo. To je prosto da mi progovori da je živ, ne zbog kame, nego da vidim da li je još živ. Ne plaši se ničega, možda malo smrti, ali čak i toga. Plaši se života, plaši se sebe. Na mome srcu i mojoj duši stano je me nešto guši i guši. To je da strašna mora, ali tako se živeti mora. Ne tuguj, mama, reče mi dete, oh, tvoje sudbine glede. Leči se, mama, sa puno briga, leči se, mama, pred nama je knjiga. A sad znadeš da sam bolan i da neću ozdraviti. Toga se plaši. Pa moj cilj u životu da se vratim kući, da pogledam ženu, da pogledam decu i da odim u inostranstvo. Da vidim svoju sestru i malu Monikicu, jer se moja sestra porodila kad sam ja bio ovde.
Ima vas kako ste lude. Moj cilj je da imam jedan zdrav, porodičan život, da imam još dece, da se oženim sa ženom koja će da mi rađa decu, a Bog će valjda dati da budu zdrava i da se i dalje bavim naukom, da ono što nisam savladao i što nisam naučio, da i dalje naučim. Ja ću slušati doktore šta mi kažu, slušat ću gospodina Boga. Kad mi on pusti, ta ću otići. Mi nismo ludi, mi smo ugroženi umovi. Naš mozak nije lud, nego ugrožen. Želeli bi da imamo pomilovanje od Boga, da i od ostalih koalicijnih sila s njim što su, da nam pomognu da izađemo na pravi put i da nikad se više ne vraćamo ovde. Smatram da su najveći uzroci psihičkih poremećaja kod čovjeka upravo prekinute veze. Ovde su ljudi, većina ljudi je socijalno neobezbeđena, napuštena od familije, napuštena od države, na ivici egzistencije. Sve što želim u ovom trenutku, ajmo svi jeka, ajmo svi, sve što želim u ovom trenutku, idi iz života moga. Kad je zvezda, kad je pala.